Vašim govorom se bave i u Skupštini Srbije, ali bave se i vašim farmerkama, pa Dragan Đilas iznosi to koliko koštaju te farmerke i da su one, da je njihova cena kao dve prosečne plate prosvetnih radnika. Šta vi kažete na to? Kad govorite o farmerkama, ne znam, ne kupujem ih. Sve što imam od garderobe ne vredi dve felne jednog od desetina džipova Dragana Đilasa. Sve to što imam nije dovoljno ni da platim prekidače ili tastere za interfone na stanovima i kućama braće Đilasa. I pri tome nisam ukrao, nisam se obogatio i živim na istom mestu kao i pre 10 godina. To je sve što imam da kažem, a nemam nigde račun u inostranstvu, osim uobičajenih računa u zemlji koje prijavljujem redovno i koji stoje na uvid Agenciji za borbu protiv korupcije. Tako da, kad ne možete nekome da se suprotstavite rezultatima, planovima i programima, onda pričate gluposti.